Potica i zver. Nekada davno, mladi princ živeo je u divnom zamku. Jedne noći, stara prosjakinja zakucala je na vrata, moleći za prenoćište i nudeći ružu u zamenu za sklonište od hladnoće. Ali princ se samo nasmejao ponuđenom daru i izbacio je napolje. Prosjakinja je potom otkrila princu da je ona zapravo vila i za kaznu ga je pretvorila u užasnu zver, bacivši čini na sve žitelje zamka. Njena ruža bila je začarana. Ukoliko bi princ uspeo nekoga da zavoli i da bude voljen za uzvrat pre nego što otpadne i posljednja latica, čarolija bi nestala. U suprotnom, zauvek bi ostao zver. U selu nedaleko od zamka živela je divna mlada devojka Bela. Bela je obožavala da čita i mašta o putovanjima i avanturama. Bila je pametna i lepa, zbog čega je Gaston, najjači i najzgodniji mladić u selu, želeo da se njome oženi. Beli se on uopšte nije dopadao, iako su ga sve ostale devojke obožavale. Gaston je bio previše arogantan i sujetan za nju. Jednoga dana je Moris, Belin otac, napustio selo kako bi otišao na vašar, ali se zbog magle izgubio na putu u šumi. Odjednom se našao okružen vukovima. Njegov konj Filip je pobegao, a jedino sklonište koje Moris mogao da vidi bio je zamak iza visoke kapije. Ima li koga? Upitao je Moris ulazeći u veliku mračnu građevinu. Da, tu je neko živeo, ali to su bili obični predmeti koji su oživeli. Svećnjak Svetiljko govorio je i pokretao se pomoću čarolije, baš kao i sat Zupčanko. Svi su bili veoma ljubazni i gostoljubivi i priredili su mu toplu dobrodošlicu. Međutim, nisu bili sami. Vlasnik zamka bio je niko drugi do zver. Zver nije podnosila uljeze i buku. Šta radiš ovde? Bio si znatiželjan da vidiš kako zver izgleda, jeli? Moris je ustuknuo. Samo mi je trebalo prenoćište. Daću ti ja mesto za boravak. Zagrmela je zver, zaključavši Morisa u zatvor. U međuvremenu, u selu, Gaston je odlučio da pita Belu da se uda za njega. Ali ona je bila potpuno nezainteresovana, jer je imala bitnije stvari na umu. Filip se vratio kući sam, bez oca. Moraš me odvesti do njega, rekla mu je Bela. Ubrzo je sledeći konja stigla u zamak. Začarani predmeti su se oduševili kada su ugledali Belu. Bila je to devojka koju su sve vreme čekali. Ako se zver bude zaljubila u nju i ona u zver, kletva će biti uklonjena. Zver ju je hladno dočekala, ali je Bela bila spremna da učini sve kako bi oslobodila Morisa, te je predložila da ona postane zarobljenik umesto oca. Moris se očajan vratio u selo i svima ispričao o zveri, ali mu niko nije poverovao. Čak su svi pomislili da je poludeo. Dani su prolazili, a Bela je u zamku istraživala sobe i hodnike i jednog dana naišla na tajnu odaju u kojoj se nalazila začarana ruža. Zver je pobesnela. Beži odavde, povikala je. Ovo je bilo previše za Belu. Znam da sam obećala, ali ne mogu ostati ovde ni minut duže, rekla je prestravljena. Jadna Bela je pobegla na konju, ali je ubrzo bila okružena vukovima. Taman kada je sve delovalo izgubljeno, zver ju je sustigla, hrabro se upustila u borbu i uspela da otera vukove. Tada je Bela shvatila. Negde duboko u srcu zveri postojala je iskra dobrote. Stoga je, umesto da pobegne, odlučila da se vrati sa njom u zamak. Od tog trenutka Bela je činila sve što je bilo u njenoj moći da probudi dobrotu u srcu zveri. Otkrivala joj je lepotu prirode i učila je da bude ljubazna. Najbitnije od svega, pokazivala joj je nežnost koju zver nikad do tad nije iskusila. Tako je malo pomalo rasla dobrota u srcu zveri. Takođe je i u Belinom srcu polako počela da se budi naklonost prema zveri. Bila je srećna što je ipak ostala u zamku. Ali jednog dana, dok je koristila čarobno ogledalo, Bela je saznala da joj je otac bio u opasnosti. Pri pokušaju da se vrati u zamak i spase kćerku, Moris je ostao zarobljen u hladnoj vetrovitoj oluji. On će možda umreti, a ja nisam s njim, uzviknula je devojka. Kad je to čula, zver je odlučila da je oslobodi. Posle mnogo vremena,
Naučila je kako da voli i bude velikodušna. Međutim, kada je videla Belu kako odlazi, utonula je u očaj. Ruža je gubila i posljednje latice. Bela je pronašla oca i odvela ga u selo, gdje je njihov dom bio okružen gomilom ljudi. Svi su mislili da je Moris poludeo, pa su hteli da ga zatvore. Gaston je iskoristio situaciju i pokušao da natera Belu da se uda za njega. Ukoliko bi pristala, ne bi im dozvolio da utamniče Morisa. Moj otac nije lud! Uzviknula je Bela, pokazujući svima čarobno ogledalo, u čijem se odrazu prikazala zver. Gaston joj je oteo ogledalo iz ruke, pozivajući ostale da krenu s njim u zamak i ubiju to čudovišno stvorenje. Kada je Gaston došao u zamak, zver je bila isuviše tužna i potištena da bi se borila. Taman kada se pripremao da napadne zver, Bela je stigla u zamak i povikala: "Ne, stanite!" Zver se iskreno iznenadila. Bela se vratila i to zbog nje. To joj je dalo nadu i povratila je snagu da se brani. Žustro je krenula u borbu sa Gastonom i taman kad je trebalo da ga baci sa vrha zamka, sažalila se i zastala. Ne, neće ga povrediti. Nije više bila ona svirepa zver. Bela ju je pretvorila u plemenito biće. Upravo tada Gaston je iskoristio šansu i udario zver od pozadi. Međutim, u tom je izgubio ravnotežu i pao u bezdan, a ranjena zver se srušila na zemlju. Bela, prošaputala je zver, bar je bilo prilike da te vidim posljednji put, rekla je i sklopila oči. Bela je briznula u plač, sigurna u svoje osjećanja. Molim te, ne ostavljaj me, rekla je grleći zver. Volim te. Te reči su uklonile čaroliju. Zver je zavolela Belu i za uzvrat je bila voljena. Svetlucave kišne kapi počele su da padaju sa neba, a telo zveri se uspravilo i počelo da se menja i transformiše. Zver se ponovo pretvorila u zgodnog princa. Zahvaljujući Belinoj hrabrosti, ljubav je konačno pobedila. Vilinska kletva bila je uklonjena. Začarani predmeti ponovo su se pretvorili u ljude, a blistava svetlost ispunjavala je balsku dvoranu. Sreća je, poput nežne plime, preplavila svačije srce.